svima, danas ćemo da igramo Minecraft preživljavanje. Tu je sa mnom moj drug. To. Napravi ti jednu tablicu. Okej. Imam 4 vune. Evo radna tabla. Eto da napravim stikove. Odo ja od moj rudnik. Evo ti pickaxe. Ja sam napravio već. Okej. Zemlja ima. Sad sam se zaglavio i... Na vez. Ej, ne udaraj me, skidaš mi mnogo helta, nemoj. Nema veze, sačekaj, imam ja drvo mnogo. Popaj. Ajde ti na tu tamo stranu, ja ću na ovu. Ja sam se E. zaglavio negdje. Evo ga iron. Odmah. Ajde, Ružni krav Ne. za iron. Čekaj. Moram sad da pravim crafting table, mrzi me da imam da go. Evo ga ovdje u sredini. Crafting table, pa onda ovo, kako se zove, Evo ga kameni pickaxe. pa onda tek krav. Ja, pa onda da ispečeš to. Pobrkao sam sve. Evo ga furnace. Evo ga. Ja sam gladan. Već gladan, a ništa nisam radio. Ni ja. Ni ja isto. What the fuck? Na koji si ovo stavio, na šta si ovo stavio? Easy. Ozbiljno. Wow. Ja to nisam ni gledao. Good morning. Ja moram da jedem. Izlazim. Sad ću irone da stavim. Ja znam kako se najbolje nalazi iron. Kopaj pravo ispod sebe. I onda ne ideš u lavu i aj ćao. Kada jedem. Evo ga Iron, šta sam ti rekao? I evo je mi Ozbiljno. majke mi. Čekaj. Kill. Iron ovdje ima. Se ovdje, znači... Ima jedan. Jovan, ja sam crko. Šta sad da radim? Ej, uzeo sam ti meso. Neću da jedem. Ne. Nisam stavio Jone, ja nemam pa da se teleportiram. Nemam ništa. Kako da se spustim? Pa, izgledat će. Gle creeper, super. Gle, 3 creeper i 1 skeleton, ma super. Oh, uspio sam nešto. Ovo će bude najbolji klip svih To, preživio sam, evo. Jone, gdje si? Jone, gdje si? Evo si, Jone! Gdje si? Tu si.
Moj iron, goodbye, goodbye. Kako tebi kram? A? Gdje se Austus? Nismo Ulaj. ja već kopamo. Gle, ne mogu da uzmem strelu. Strela je mene pogodila. Ako nađeš negdje lavu, tu možda nađemo lavu. Jep. Ujeo sam kilo mesa. Evo. Evo ga konačno ugalj. Jo, imam ja samo jedan health. Samo jedno srce. Nemoj oko mene da se motaš, ja kopam ti. Ispred mene staješ. Iron. Ma kako iron uzima i zlato i ugalj. Ništa ne vidim čoče lavu ovdje. Jep. Ni ja ništa ne vidim. Pa zato sam ja napravio bak. Koji si level, ja prvi. Ja treći već. Ugalj opet. Ovdje ima još jedna pećina. Toliko i ovo Wow. gačko. Ja neka ogromna pećina. Torso kak. Nisi iskopao ovaj ugalj. Treba će nam. Lepi miševi ima koliko hoćeš. Evo ga. Sad kad sam stavio baknu vidim da je metal. Mi će budemo metalni još u prvu epizodu. Je. Gdje će da nam bude kuća? Pa će skupljamo drvo pa će napravimo. A ne, možda nam bude, ne znam, ovdje. Samo da sklonimo ovo kamenje. Evo ga Iron. Možda ima gore nešto, ček da se popnem. Ja moram da spavam, imam samo jedan health, nemam ništa da jedem. Gle sad kad me neko skine sa bolu. Izlazim iz pećine Jovane. I sad kako ću se vratim samo što mi ne pukne kram. Epa. Ja nemam blokove više. I sad ja ne znam ni gdje je prolaz do gore. Ja sam se izgubio ovdje. Ja nisam. Iz nekog razloga imam 3 cveta. Ozbiljno. Da. Će napravim vatru. Ja isto imam 3 cveta. Ja isto imam 3 cveta. Ajde, ja odu na površinu. Ja možda nađem izlaz. Mislim da sam ovdje negdje. Ja imam samo 2 A evo ti si tu, sad sam te našao. zombi me napada, imam samo jedan health. To... skeleton će me ubije. Ubio me skeleton. Mrš. A gdje si ti našao zombija? Ovamo kod mene. Na kopnu. Kopno. A zato ja kažem najbolju rudu. Će me ubije skeleton. Skeleton, gdje si? Evo ga, gotovo je skeleton. Imam 3 levela.
spajderi. Creeperi. Znači, Ja se penjem na drvo. I one trebamo da nađemo mačku. U Minecraftu. Da beže kako creepere. si ti izašao na kopno kad sam... Ti si otvorio ovo. Pa šta ćeš tamo? Trebaš mi jedan mač. Sad ću ja ti ispečem ovo. Metal. Ti si već... Spajderi će da me ubiju. Kako me ubio? Pa pogledaj sad će vam uđu. Pao je creeper, sorry. Aj sad uđi. Sorry. Ček da stavim da se Molim. peče ovo. Metal. Ja imam... Imaš crafting table kod tebe? Sad ako mi nešto pade, ode ja. Jel imaš crafting table kod tebe? Ja imam 24 irona, evo. Ja sam stavio... Imamo 43. Ja sam stavio 9. Ja 24. Sad ću malo da napravim za krevete mjesto. Kako kreveti kad nemamo ni vudu. Ha? Nemaš uglja, ja imam 32 uglja. Otišao mi kram. Meni će pukne, ja. Moram sad drveni. Gdje je crafting table? Aha, eno tamo. Gdje? Evo, To. Ovdje ću da ga postavim. kako bi ovdje nam bude kuća. Ja mislim da će neki creeper da mi pada. Imam krevet. Imam jedan krevet, Jovane, to je za mene. Pokušamo da legnemo zajedno. 3, Da padne sad. legnemo zajedno. Ti spava, ja ću kopam. Da. Aj, Šta je? šta je pišeš i Ah. ovdje? Pa pišem ti da me vidiš. A, to ne kažeš. Trebam kram. Pa ja mogu iron kram da napravim. Desit se zove ovaj blok. Svašta. Jel? Pa mi jedan health. Ako sad crknem imamo ubili tamo. Ja imam seeds, nemam pojma šta je to. A? Ja imam neki seeds, Seme? da. Pa to je to. Sadimo. Evo ti ga u ugalj, ti stavljaš drva. Kad nemam evo ga iron. Gled sad kad mi bije. Gled. Znao sam tačno. Pa kako sad da nađem? Gledaj, 10 zombija, 20 creepera i 30 endermana. Znaš kada ću da ti otvorim ovaj prolog, sad ću da ga zabarikadiram. Nećeš da uđeš? Ja ću ti nađem drug. Jovan, ajde, ulazi. Napravio sam. Stani, sad ću ja da izađem. Spasio. Ja ću da te spasim. Evo ga crafting table. Shit, man. Šta si? Gledaj, zabagovala sam u blok. Wow. A, Nisam ubio. stvarno je dan. Zombi, ako me samo jednom pipne, ja sam gotov. Aha, Dobro. Jovan, evo je pećina. pećina. Gdje si ti? Ja zabagovala u blok, on priča pećina.
Ja imam samo 2 srca. Ja ne znam gdje je ono naše. Čugo ovdje dole je naše. Ajde, Jovane, ulazi dole. Jel ti jasno, Jovane? Evo ga! Gdje je crafting table? Jovan pronuk. Odustaje da mu ubije. Jovane! Ima srca. Zapalio. Dole ni stepenice, Jovane. I gdje sad? Izvolite. Evo ti. Iron, daj Iron, brzo crko sam. Da si napravim bar nešto. Sad nemam ni drvo, ladno. Stavio sam meso da se peče. Kupio si sam Iron. Do, 35 irona imam. Ja ću da nam pravim modela. Dobro. Prvo mačeve. Jovane, da se slažeš da napravim prvo mačeve? Bilo šta, samo da ne crknem ovdje. Jedan mač, Osmi mač. drugi mač. Kram da ti napravim. Šta će mi da kam? Ne treba ti. Da napravim sam. Ja trebam da jedem nešto pod hitno. Šta mi ostane dati? Evo ti. Tebi krevet. Kako ti meso? Daj to nepečeno, da ga stavim da se peče. Ovo? Ma ne pečeno da mi daš. Pa to sam ja Ne već peče. pojeo. Google opet guze, a gdje tebi krevet? Nema ti ga krevet. Hvala svima što ste gledali ovu epizodu, vidimo u sljedećoj epizodi Minecraft preživljavanja. Ćao!